Ovo je jedan veliki korak kako za Odsek Pirot, tako i za samu akademiju tehničko-vaspitačkih strukovnih studija i ovde smo došli da ovu decu malo uveselimo, da obrazujemo. Drago nam je što je Ministarstvo prosvete uvidelo značaj ovakvih manifestacija i dala je nama mogućnost da mi učestvujemo u ovakvom jednom projektu za predškolsku ustanovu, za decu iz predškolskih ustanova.